Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video, badnji dan i jedan mali delić kako smo proveli Božić. Božić inače kao i svake godine katolički provodimo kod moje mame, to je već tradicija kada se tamo svi okupimo, a pravoslavni Božić tradicionalno se organizuje kod mene kući, tako da ćete tu imati svašta nešto da vidite, zato što ću praviti mnogo toga, bar imam mnogo toga u planu. A za Božić ništa nisam lično ja pripremala, kao što rekoh, ovo je badnji dan, postali smo naravno, i pravila sam nešto potpuno drugačije. I recimo ove ćufte ili pljeskavice sa ovsenim pahuljicama pripremala sam prvi put u životu i nadala sam se da nema šta da ne uspe, što se ispostavilo da je tako. Detaljan recept ostavit ću u opisu videa apsolutno za sve. Ovo je ono što sam koristila od namirnica. Također ovdje idu šampinjoni, ja sam kupila brown, mogu koji god želite. Ja uvek kažem da su meni lično lepši brown šampinjoni od belih, stvar ukusa, i ovdje nema nekih sada određenih količina, jer u zavisnosti koliko čega koristite, tako po osjećaju i pravite. Ja ću vam naravno napisati opcionalno onako koje sam mere i čega i koliko ja koristila. U svakom slučaju ovdje sam leven jedan crni luk i par čenova belog, gde se prvo to malo prodinsta na ulju. I vidjet ćete posle pljeskavice, bila sam sumnjičava zbog senfa da će malo više da mi se osjeti senf, jer mislim da sam ga malo više stavila, međutim kada su se ispekle apsolutno se senf nije osjetio, jer ja sam ih probala onako presne da pojedem malo i to je baš onako dobrano bilo ljudskasto, ali kažem posle nije. Ove šampinjone sada pravim u belom vinu i sa biljnom pavlakom. Biljna pavlaka ima apsolutno svuda da se kupi, ja sam našla da li u Univer Eksportu ili hipermarketu Mercator, više ni ne znam. Uglavnom opet tu nema nekih mera, ja sam sunula otprilike i vina i ove pavlake po osjećaju, a onda ide ovako prezla i pravite ove pljeskavice rukama. Sada, ove pljeskavice su dosta mekane, pa da se ne uplašite kako vam se raspadaju, jer i ako se raspadnu apsolutno nije problem. Ja sam stavila malo ulja i onda sam ih ovako ređala, pa sam ih ovom špatulom onako malo pritisla. Neki su se malko raspale, neki nisu, ali kažem, apsolutno nije bitno, tamani da vam bude kaša, zato što preko toga ide ovaj sos sa šampinjonima, tako da ni vizuelno ove pljeskavice se ne vide, ali kao što vidite, uglavnom one se lepo zapeku, kažem, malo ih sakupite, ovo kom se raspalo, uopšte nebitno. I dosta mi je pljeskavica ispalo od ove smese koju ću vam ostaviti i verovali ili ne, prilično su jake. Ja sam koristila i ovseno mleko i dok se to sada peklo stavila sam pomfrit, zamrznut sam kupila ovako u kesi i to sam pripremala u mojoj fritezi na vazduh. Stavila sam malo ljute papričice, malo dimljene, malo origana, malo belog luka u prahu, maslinovog ulja. To mi je bilo najlakše ovako u ovoj vatrostalnoj čini da sve izmešam i onda ide na program od 25 minuta. To mi je uvek nekako jednostavnije nego u rerniji i brže je, a mogu vam reći i lepše. Vidjet ćete sada kada se taj krompir ispeče kako je to super izgledalo. I poslužila sam još cvekla salatu, odnosno salatu od cvekle. Ono je konkretno za piću bila mera. Evo kako sam poslužila te kao pljeskavice, preko sos od pečuraka i pomfrit, i da ovo je toliko, ljudi moji, dobro da zaista smazalo se sve, ništa nije ostalo. Sad ide jedan kolač.
Ovo je malo drugačije snimano zato što je takođe bio neki sponzorisan video, pa sam morala malo lepšu dekoraciju da stavim za Instagram. U svakom slučaju Zdravko Food čoko brašno. I ne znam da li bi ovo moglo s nekim drugim brašnom, ali ova brašna, to su vam neka zdrava brašna, ima i brašno od pistaća i svašta nešto. Imate da naručite preko Instagram stranice Zdravko Food, pa možete potražiti. On inače ima i razne vrste putera, od lešnika, od badema, kikiriki puter i tako dalje, kao i razna vrsta mleka. Kažem, zaista sve je apsolutno zdravo, mislim da je sve apsolutno i posno, tako da eto, ko pazi malo na hranu, može da pogleda. I onda na tom brašnu bio je recept za čoko mafine. Ja sam pravila prvi put, zato sam okretala, evo vidite da piše čoko lešnik kao brašno i evo kako izgleda, skroz je crno i pisalo je po šoljama, ispostavilo se da je to u stvari cijela ova njegova mera brašna, nisam morala ni da merim po šolji. U svakom slučaju, opet detaljan recept i za ove mafine ću vam ostaviti u opisu videa. Držala sam se apsolutno cijelog recepta, kako je pisalo šta. Koristila sam kokosovo ulje i jedino čega se nisam pridržavala, pisalo je da ide neka belgijska crna čokolada. Ja sam koristila ovu menaž kao čoko kuglice ili kako dugmići, kako se već zovu, nebitno. I imala sam ovaj silikonski kalup kao neka zimska varijanta za mafine i to je trebalo premazati kokosovim uljem, što sam naravno odradila. Gledala sam da onako premažem i stranice, ivice i dole baš onako kako treba. I onda sam jednostavno punila ovaj kalup i nisam znala da li će to da naraste, stoga sam prvo išla ovako po jednu kašiku, pa sam onda dopunjavala skoro do vrha i ukupno sam imala, ja mislim, 8 ili 9, možda čak i 10 mafina. Mislim da je bilo u stvari 10 ukupno mafina od ove mere i onda sam sada ovako stavila ove čoko mrvice, odnosno čoko dugmiće i kašičicom utisnula to lepo dole i to bude tako dobro, fenomenalno. Sada ćete vidjeti kako će to izgledati kad izađe iz rerne. Naravno peče se nešto kratko, čini mi se 15 minuta i pogledajte vi kako to izgleda. Jedino što treba da se ostavi da se onako prohlade i zaista budu fantastični. I tu videli ste da idu i 2 banane, tako da je baš onako jedna zdrava varijanta kolača i zaista premekani budu, presoftni, tako da eto. Sada pravim fokaću, to nam je bila večera i držala sam se i tu takođe strogo recepta. Ovo pravim inače drugi put. Prvi put sam pravila neku fokaću po nekom drugom receptu gde mi se taj recept baš nije mnogo dopao zato što mi je fokaća ispala onako dosta tvrda. Ova fokaća, znači držite se ovog recepta, je ispala baš onako kako treba, ni mekana, ni tvrda. Testo je zaista fantazija, vi posle možete da ga jedete s čim god hoćete, mi smo jeli ovako prazno na kraju. Jedina fora je što ovo možete čak da uradite i dan ranije, ali u ovom receptu imaju 2 varijante, pošto testo treba da odstoji ili kao po nekoj bržoj opciji gde se ovako namoči krpa, kada vi to lepo umesite, vrućom vodom se pokvasi krpa, a potom se krpa skroz iscedi i stavi u zagrenu rernu na 50 stepeni neka 2 sata da testo ovako nadođe, a sporija varijanta je da vi testo ostavite prekriveno sa onom folijom, celofan folijom pa krpom cijelu noć, pa onda ovo sutradan uradite. I sad ovako, ovom špatulom je potrebno testo 40 puta premesiti, kao što sam ja sada pokazala, i tepsiju dobro podmazati maslinovim uljem, potom se ovo testo ovako ponovo stavi na tepsiju i pomoću špatule i kašike koju namačate
u vruću vodu se raširi, iako je ono ovako lepljivo i elastično, tako i treba da bude, tako kako vam ne dođe divice od ivice, nikakav problem. I onda se ponovo prekrije krpom, vrati se u rernu na 50 stepeni, još nekih sat vremena. Posle sat vremena dolazi glavna stvar, znači sipa se maslinovo ulje, malo više maslinovog ulja, malo manje vode, malo soli, promeša i ruke, odnosno prste namačajte u tu mešavinu ulja i vode i ovako zabadate prste, to je najlepši deo i tako zanimljiv, a potom ovom smesom punite ove rupice što ste napravili. Tu će da se naprave kao mehurići dok vi to radite prstima, stvarno na jedan super osjećaj i naravno prsti vam se ne lepe za testo. Preko se stavi još ruzmarin, ja nisam imala svež, te sam iz kesice koristila neki suvi, malo dozgo soli i na 230 stepeni ide u rernu nekih 20 minuta i pogledajte kako to izgleda. Obožavamo ovo i da, što pre ću ponovo da pravim, a sada evo kratak delić kako je to izgledalo u Beogradu kod moje mame. Ovo je samo bilo predilo, te nisam snimala sve, samo ovako da vidite nas malo na okupu. I evo ih kuce, čuvene, deca i to je to. I vidimo se uskoro u nekom novom videu, a ja vas dotle sve puno ljubim.